Šatornji smo, u Donjoj Šatornji, osnovna škola Živko Tomić, jedna od najuspešnijih seoskih škola na području Šumadije. Sa nama je Marija Obradović, sa kojim imamo uvek divnu i odličnu saradnju. Marija, čestitam uspešno na završetak školske 2020-2021. godine. Tako je. Hvala na tim lepim rečima. Tako je, vi se sada nalazite u Donjoj Šatornji u osnovnoj školi Živko Tomić, koja je druga po veličini u našoj opštini Topola. Čast mi je da možete da zabeležite par kadrova sa jedno finalne, da kažem, finalnog dana generacije osmog razreda, kada su odlučili da danas proslave i maturu na kraju školske godine. Uspešna je sezona i za baš osmakinja i osmaka. Imate i najuspešniju učenicu svih osmih razreda na teritoriji opštine Topola. Ja vam čestitam na tome. I šta je ono što će ostati ubeleženo kod vas, a vezano je za ove vanredne okolnosti u kojima su deca pohađala nastavu u poslednjih godinu dana? Kao prvo, htela bih samo da napomenem da je zaista jedna ogromna čast doživeti ovo i kao direktor škole, a posebno i kao predmetni nastavnik, da je učenica naše škole ove godine, osvojivši drugo mesto na republičkom takmičenju iz srpskog jezika i jezičke kulture, uspela da i pored osvojenih maksimalnih bodova na završnom ispitu iz naše škole poneste 104 boda, tako da verujem i kada se urade analize na kraju završnog ispita da će biti vrlo malo dece u čitavoj Republici Srbiji koji su premašili taj maksimalan broj bodova, kao i naša Isidora. Upravo ćemo pamtiti po ovoj uspehu. Prati nas još nekoliko lepih uspeha ove godine. Pored Isidore, učesnica republičkog takmičenja bila je Marija Pantić iz Jarmenovaca, koja je ponela i titulu Vukove diplome, pored Maje Milovanović, znači tri Vukovaca u ovoj generaciji osmog razreda, dva učesnika republičkog takmičenja. Osvojili smo vrednu novčanu nagradu od 1.000.000 dinara koju je sprovodio Telekom Srbije u saradnji sa Ministarstvom prosvete. Naša škola je bila jedina u opštini Topola koja se našla na listi takmičara i putem glasanja preko Facebook mreže osvojili smo 1.000.000 dinara koju ćemo usmeriti u kupovinu i opremanje digitalnog kabineta. Tako da bez obzira što je bila teška godina i nastava koja nam je bila i na daljinu i sa kombinovanim modelom rada, uspali smo na kraju i da evo konačno i proslavimo te lepe rezultate. Mi vam želimo puno uspeha u celoj ovoj godini i u narednim godinama, svakako i lep proved večeras na maloj maturi za veliki ljudi. Hvala puno, hvala. Marija Pantić iz Jarmenovaca, učenica osmog razreda, jedna od najuspešnijih učenica generacije. Marija, sve čestitke vam želimo na ostvarenom rezultatu i Vukovoj diplomi. Hvala puno, hvala puno. Kakvi su vaši planovi, u stvari tvoji planovi u narednom periodu? Gde planiraš da upišeš školu i koje su tvoje očekivanja? Upisat ću drugu Kragujevačku gimnaziju u Kragujevcu. Za fakultet nisam sigurna dalje, ali nadam se da će sve biti u redu i trebalo bi da bude dobro u narednom školovanju. Učestvovala si ove godine na republičkom takmičenju iz srpskog jezika i književnosti, jel se tako kaže? Tako je, da. Kakav je se i uspeh ostvarila? Nisam baš neko mesto, imala sam 14 bodova 20. Ja sam zadovoljna iskreno tim uspehom jer bilo je dosta teško, velika konkurencija, dosta učesnika je bilo na takmičenju i tako da sam prezadovoljna baš plasmanom. Želim ti lep provod večera sa tvojim drugaricama i drugarima i svakako puno uspeha u nastavku školovanja. Hvala puno. Čast i zadovoljstvo mi je da razgovaram sa Isidorom Marjanović. Ona je najbolji đak opštine Topola što se tiče osmaka i osmakinja. Od maksimalnih 100 bodova ona vuče 104 boda sa maksimalnih 60 na testovima, je li tako Isidora? Maksimalno 60 iz škole, 40 na testovima i 4 sa takmičenja srpskog. Drugo mesto na republičkom takmičenju, kakve su tvoje impresije? Pa to je bilo zaista neverovatno i veliki uspeh i
nisam očekivala i došlo je super. A ko te je pripremao za tvoj veliki uspjeh? Pa nastavnica Danijela, ali nismo imali mnogo dodatnih, ali uglavnom sam ja i ona mi je pomogla. Koje su tvoji planovi, gde upisuješ i nastavljaš školovanje? Prvu Beogradsku ću da stavim prvu želju i nadam se da ću upasti. Ja se nadam da hoćeš. Koje su tvoje interesovanja ostala? Imaš li neki hobi, koga voliš da slušaš, šta voliš da slušaš, šta voliš da gledaš? Pa najviše volim da slušam muziku, čitam knjige, gledam serije i svašta nešto. Koju muziku voliš da slušaš? Pa ovo, zabavnu, najviše. Nadam se da će i muzika večeras biti po tvoje volji na proslavi mature. Želim ti lep provod i puno uspeha i da za nekih 4 godine napravimo jedan intervju negde u Beogradu kao sa najuspešnijom učenicom svih srednjoškolskih centara Beograda. Hvala, ja se nadam.